Ovogodišnji dani piva bit će još jedna manifestacija posjećena pivu u gradu koji nema pivaru i pored nagoveštaja vlasti svojevremeno da ima zainteres, zainteresovanih za revitalizaciju pivare, od toga za sada nema ništa. Pošto prestoje izbori, možda će se pivare vlast sediti u toku izborne kampanje. Ovogodišnji dani piva bit će uh, i prvi koji će bi dočekati glavnu ulicu bez grade koja je bila pod zaštom kao spomenik kulture, a to je zgrada Filkovića. Ja smo svjedoci da ovih dana ona srušena i ponato da je reč o zgradi koja ima status kulturnog spomenika od velikog značaja za Republiku Srbiju. S obzirom da je bilo u veoma lošem stanju zbog starosti i dotrealosti, zbog dugogodešnje nebrige i neodržavanja, napuštena je i zabranjena za upotrebu. Usled nedostatka dogovora o volje novca za sanaciju, objekat nije mogao da se zaštiti od daljeg propadanja i urušavanja istog. Mogla je da ugrozi život i zdravlje ljudi. Konačno objekat je sušen ovih dana, a pitamo da li će sličnu sudbinu doživjeti iz grada pored bivšeg SDK koje je takođe u jako lošem stanju. I konačno u Zrajinu imamo gradonačnika koji zna šta narod hoće, tako da je Janji Čedo, svojereveno pre pa izjavio da je ovogodišnji program dana piva rađen u skladu sa željama naroda. Da li građani i građanke Zrejina žele i zaposlenje od kog mogu normalno živeti, kvalitetnije školovanje i zdravstveno osiguranje, to nam ovom prilikom gradonačenik nije rekao.